Jedno od pitanja koje je jako važno kada je reč o razvoju života jednog grada jeste svakako privreda, možda i najvažnije pitanje, jer tu sve počinje, tu se zapravo sredstva obezbeđuju, tu je zapravo onaj pravi život. Uloga lokalne samouprave, kako to ocenjujete? Uloga lokalne samouprave, uloga države, uloga svih, znači i države i lokalne samouprave, jeste da stvori ambijent, odnosno uslove, za nekoga ko želi da nešto radi i gradi. Znači, za nekoga, da li je to industrijalac, da li je to, ne znam, bilo koji posao, jeste da mu omogući da kaže, ovo je prostor za to namenjen, ovde postoji voda, kanalizacija, telefon i tako dalje, i tako dalje. Izvolite, ako želite da gradite, to vam je mesto za to. Znači, to je uloga jedne lokalne samouprave. Lokalna samouprava ne može nekome sad da izgradi fabriku nekakvu i da kaže, primjer, radi, ja sad sam lokalna uprava i radim fabriku, dajem vama. Kako to može? Vi ste privatno lice. I svi, znači, a sredstva s kojima lokalna samouprava raspolaže, to su sredstva građana, normalno. I ne mogu ta sredstva građana da se opredeljuju za neko privatno lice. Da li možemo konkretno, recimo, da navedemo šta je to lokalna samouprava u proteklih, evo, 10 godina od kada ste na ovoj funkciji uradila da ljudima omogući jedno što lakše i bolje poslovanje? Pa imate primjera u slobodnoj zoni, znači industrijski park. To je sve, one sve ulice, one kanalizacije, one vodovode i tako dalje, kompletnu infrastrukturu je lokalna samouprava obezbedila. Da li ih ona obezbedila iz budžeta građana? Da li ih obezbedila iz Evropske unije nekim projektima i konkurisanjem? Da, to je manje bitno. Bitno je da je lokalna samouprava obezbedila i stvorila mogućnost gde se danas rade i grade mnogi objekti. To gde se danas gradi Tiger Tires, gde se Beli iz Babušnice i ne znam koji su sve tamo se već uselili i rade i grade. Znači, to je lokalna samouprava stvorila taj prostor i kazala, izvolite, možete da koristite to. Možete da kupite, možete da zakupite, ali vam je tu celokupna infrastruktura gde možete da pravite i radite. Ovo sam vas upravo pitao iz tog razloga što zaista kada naiđu problemi, a znamo da je srpska privreda, pa samim tim i pirotska u jako teškoj poziciji, onda se svi nekako hvataju za lokalnu samoupravu, odnosno državu, i traže pomoć. Naravno, koliko znam, prateći oblast, lokalna samouprava se nikada nije oglušila o zahteve radnika ili menadžmenta da se uključi u rešavanje. Uvek je i lokalna samouprava, a i država, koliko vidim, pomaže onoliko koliko može, pogotovo lokalne samouprave, pomažu maksimalno, jer to je u njihovom interesu da pomognu da bi neko došao ili neko ko ima probleme da bi se rešio taj problem. Lokalna samouprava, ponovit ću ponovo, ne može nikome da da pare za nešto ili da napravi fabriku pa da kaže izvolite, radite, gradite. Taj neko ko želi da ima fabriku, on mora da ulaže, a lokalna samouprava mora da stvori samo uslov. Te priče, lokalna samouprava, države treba da naprave fabriku, to su priče iz jednog perioda, koji je period za nama, koji smo odbacili, to je period socijalizma, gde smo rekli taj oblik ne valja, hteli smo ovo što imamo sad, e pa to je to što imamo sad, na taj način možda se radi, a ne na onaj način koji više, onda se moglo raditi tako. Onda su opštine davale pare, država davala pare, pa je sve bilo društveno, ali nije bilo privatno, bilo sve društveno, a sad ide se na to da bude sve privatno i onda kome da damo pare? Ako damo nekome, drugi će se pobuniti pa reći, a zašto mu vi dajete njemu, dajte meni. Znači, tu onda kraja nema. Upravo tako, gde bi onda bile za ove druge potrebe o kojima smo malo čas na početku razgovarali. U tim pričama koriste taj period, koji znaju za taj period, i sadašnji period. Ako više im odgovara ovaj period, onda samo ovaj period. Ako im odgovara onaj period da neko treba da uradi izgradi koji je iza nas, e, onda pričaju njemu da to treba, a to ne može, jednostavno ne može. Jer sve se promenilo, sistem se promenio, oblik upravljanja se promenio, nema više društvenog, sve je privatizovano, znači postoje titulari, vlasnici i prema tome oni mogu samo da ulažu, a mi da stvorimo ambijent da bi čovjek mogao da ulaže. Da li je taj ambijent sad u ovom trenutku na jednom dobrom nivou? Jeste. Izvanrednom, dobrom nivou, pa na kraju opština je dobila te silne sertifikate i priznanja kao opština za mesto gde se može ulagati u svakom trenutku. I
E sad nije to sve do same opštine, ona je stvorila uslov. Međutim, ima tu mnogo tih faktora koji utiču na nekoga da li će doći u Pirot ili u Srbiju uopšte. Znači i ta politička stabilnost, nestabilnost, pitanje Kosova i tako dalje i tako dalje. Znači sve se to sagledava, pa se onda kaže aha, u tu državu ili u taj grad želim da ulažem, mogu da ulažem ili ne želim. Znači to su još uvek, vidite da u celoj Evropi, po celom svetu, da počinju ta ponovo koškanja, loši odnosi međudržavni. I čim se tako nešto dešava, tu odmah se istopiraju investicije i vrlo je teško onda da čovjek dođe u neku državu, jer onda osjeća neku nesigurnost. Tako da je, mislim, ovaj put baš to prisutno. Ali, uprkos, kažem svemu, ono što je i Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj uradila, realizujući brojne projekte gde se povezuju privrede dve susedne zemlje, i to je jako značajno. Jasne. Kako da ne, pa mi u toj prekograničnoj saradnji, do sada, mi smo jedna od vodećih opština i jedna od opština koja je najviše uradila u prekograničnoj saradnji. Znači, najviše projekata. Ja pravo da vam kažem i zaboravim već koji su bili projekti, koji su prošli, koji su odrađeni, urađeni, jer ih je bilo mnogo. Niš je veliki grad, ali mnogo, mnogo manje projekata je odradio od Pirota u prekograničnim saradnjama. A njegove se mogućnosti sigurno veće. Međutim, nisu se možda toliko trudili, mi smo se potrudili, napravili te odnose partnerske, ljudske, svakakve, sa tim ljudima iz Bugarske, sa pojedinim gradovima, opštinama. Znači, i tu stvorili smo taj praktično odnos, pozitivan, gde i oni i mi zajedno imamo koristi.